Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu čudnu priču na vaš zahtev i to na zahtev one muške populacije gdje vi kažete često pa i žene mogu da budu nasilne nad muškarcima. Tako je, mogu. Dešava se i evo pronašao sam jedan zanimljivi slučaj iz 2011. godine gdje je žena ubila svoga muža na jedan veoma surov i monstruozni način, uz pomoć svog švalera. Znači, bukvalno sam rekao ne ljubavnika, nego švalera. I to švalera koga je upoznala preko društvenih mreža. A kako je sve to zapravo počelo, evo ispričat ću vam kako sam ja to doživeo. 8. oktobra 2011. godine u 6 časova i 30 minuta jedna žena u Vukovaru zove policijsku stanicu i kaže da je u njenom stanu bilo razbojništva, da je upala grupa razbojnika, da su ispreturali stan tražeći navodno novac koji je imao njen suprug, koji je inače građevinski radnik, da su upali u sobu gdje spava njen suprug, da su tukli njenog supruga kako bi priznao gdje je novac, a onda su upali i u sobu gdje su bila njena maloletna deca, dečak i devojčica. Da bi policija došla na samo lice mesta, ta žena mora da se predstavi i da prijavi adresu na kojoj je živela u Vukovaru. I ona je rekla da je ona Jelena Kovačević i da živi u tom baranjskom kvartu i molila je policiju da što pre dođu kako bi možda u okolini njene zgrade gdje je stanovala uhapsili razbojnike. I policija je došla. Uzeli su podatke ove gospođe na samom licu mesta, izvršili su uviđaj, zatekli su strašno stanje. Ko je zapravo bila ta žena? To je Jelena Kovačević koja je rođena 1982. godine. U tom trenutku stara 30 godina. Majka dvoje dece, udata je, njen suprug je Borislav Kovačević, isto star 30 godina. Oboje su iz Vukovara, znali su se još iz srednje škole, nema nepoznanice između njih dvoje. Borislav je znao da je Jelena devojka iz mešovitog braka. Znao je da dok su išli u srednju školu da Jelena živi sa majkom i sa bratom, a da otac živi odvojeno, odnosno u nekom drugom stanu. Međutim, Jelena je uvek htjela da bude u centru pažnje i to je znao Borislav. Stalno je nešto izmišljala, bila je izmislila u jednom periodu kako čak ima rak, kako bi je sažaljevali ostali učenici. Na kraju profesor je rekao: dobro, da li ti ideš kod lekara, hoću da vidim tvoje nalaze, hoću da dođu tvoji roditelji da bi ja obavio razgovor sa njima. I ona je čak u jednom trenutku rekla: pa to može da dođe mama kad bude imala slobodnog vremena jer moj tata je poginuo. Mada je profesor znao da njen otac nije poginuo u tim ratnim dešavanjima i pitao je dobro kad je poginuo, misleći na saobraćajnu nesreću. Ona je rekla pa ima već godinu dana. I šta se dešava? Posle mjesec dana pojavljuje se njen otac u toj srednjoj školi kako bi proverio kakav je Jelena đak i da li je sa njom sve u redu. A zašto je on došao to da proveri? Zato što je i do njegovih ušiju došlo da je Jelena navodno bolesna i da je prijavila da je njen otac poginuo u nekoj saobraćajnoj nesreći. Zamislite kao srednjoškolka kakvim se ona lažima služila. Međutim, Borislav je sve to znao, ali onako ispod oka, krajičkom oka uvek posmatrao Jelenu. Jelena je bila jedna lepa devojka, ali slobodno mogu reći i malo više slobodna. Volela je da menja momke. I to ne malo, nego malo više. E sad, ko je shvatio šta sam hteo da kažem, shvatio je. I bez obzira na sve to, ljubav je ljubav, to opravdavam. Borislav je zaljubljen u tu devojku, to što je ona malo slobodnija. Svaka devojka ima pravo
da bude slobodna onoliko koliko smatra da treba da bude. Borislav i Jelena počinju da flertuju posle srednje škole, počinju da se zabavljaju. Borislav je odmah posle srednje škole počeo da se bavi građevinskim poslovima i radio je na baušteli, na građevini. A što se tiče Jelene, ona u tom periodu nije radila ništa. Ubrzo je ona ostala trudna, on ju je zaprosio i njih dvoje su ušli u bračne vode. Bora uzima stan i njih dvoje počinju da žive kao podstanari sami. Živeli su u jednom lepom dvosobnom stanu, u lepom delu grada. Ubrzo posle prvog deteta Jelena je ponovo zatrudnela, dobili su pored sina i ćerkicu i bili su presrećni. Onako kada bi šetali parkom i kada bi ih neko gledao sa strane, ljudi bi govorili: Bože, kako je ovaj par lep, srećan i na kraju krajeva, evo, Bog im je podario divnu dečicu. A ovaj Bora ima zlatne ruke i dobar je majstor i počeo je već da važi za jednog od boljih građevinskih majstora u Vukovaru. Prosto su se građevinski preduzimači otimali nudeći Bori bolje plate kako bi on radio kod njih. Sada, šta se dešava? Jelena Kovačević nije radila nigde. Ona je bila domaćica i ona se brinula samo o deci. I to je normalno. I to podržavam. Ako suprug ima dobru platu, dobra primanja, normalno je da kaže svojoj supruzi: ti se brini samo o deci, i to je po meni ispravna priča. Ako su se njih dvoje tako dogovorili, to je okej. I Jelena ne samo da nije radila ništa, ona se ponašala kao kraljica. Volela je da se lepo oblači, da se šminka, da izlazi, da se viđa sa svojim drugaricama još iz srednje škole, i kada bi je pitali: pa dobro, a gde je Bora? Kaže: mrtav umoran je došao s posla, po ceo dan radi na građevini, nije ni za šta, eno ga tamo kući spava. Mislim, ja sam ovakve priče slušao od naših gastarbajtera za neke skandinavske zemlje i za Nemačku. Ali kada čujem da se to dešava ovde u našem okruženju, prosto ne mogu da verujem da je to istina, ali nažalost znam da postoje takvi primjeri i da postoje i takvi brakovi, i mogu slobodno reći, muka mi je od svega toga. Ja sam uvek na strani žena i kažem da su one u pravu i da je njihovo ne definitivno ne. Ali u ovom slučaju o kome pričam večeras, mislim da je Jelena malo preterala u svemu i da njoj na kraju krajeva ništa nije bilo sveto. Ona je volela najviše samu sebe, ispred porodice i ispred same dece. Za nju su bili užici u seksu bitniji, njoj je seks bitniji od porodice. Na kraju krajeva, da nema seksa ne bi bilo ni porodice, to stoji. Ali njena potreba za time je bila preterana. U svemu treba biti umeren, pa i u seksu. I svi mi znamo da je rad na građevini jako težak. Njen suprug Bora bio je slomljen od svakodnevnog rada na terenu, a možete da zamislite kada dođe tako umoran kući, umesto tople supe, hrane na stolu i one tople reči kojima treba da ga dočeka domaćica, dočeka ga žena u donjem vešu i kaže: Boro, sad treba da obaviš svoje bračne dužnosti. Mislim, ne ide to baš tako. Treba pustiti čoveka da odmori, jer on kaže baš onako bukvalno: ne mogu, sada sam umoran, pusti me malo da se odmorim, pa ćemo večeras pred zoru da odradimo i taj deo obaveza koje imam prema tebi. Međutim, ona nije htela ni da čuje za to, ko da čeka zoru. Ona do zore promeni nekoliko petlova. To je ta priča. I ja to ne opravdavam i osuđujem. A u zadnje 2 godine braka, znači od 2009. pa do 2011. bar po kazivanju Borinog oca, malte ne koji da nisu bili u braku. Ona se ponašala kao, recimo, skandinavske glumice onih njihovih akcionih filmova. Barem po pričama meštana iz Vukovara. Sada, da zlo bude veće, mislim,
svako vreme nosi svoje breme. Krenule su i te društvene mreže i Jelena je počela naravno da visi na tim društvenim mrežama. Najverovatnije da ih ona u početku nije ni razumela baš dobro, jer te njene objave koje sam ja gledao i te njene komentare koje je ona tamo ostavljala, pretpostavljam da ona nije ni znala da to mogu da čitaju svi, ali ono što je ona bila svesna ili nesvesna, to je neka druga priča. Bitno je da je ostalo ono što je ona komentarisala. I kada bi sada neku objavu dao njen suprug, ona bi počela da komentariše ovako. Tačno moram da te utrapim nekim kokama. Šteta da te i druge ne probaju. Nemoj da ti bude šteta. Čuvaj to i ne daj nikom. Poz. Mada bar neka ga hoće, ali nisam ja te sreće. Pozdrav i tebi. He. Zašto? Jesi se ti to zasitila već? Pa ne mogu 100 godina da žvaćim jedno te isto. Bravo. I evo sami prosudite kakav je ovo razgovor. Da li može jedna normalna žena da kaže ja sam se zasitila, ne mogu stalno da žvakam jednu istu stvar? Pa vama to normalno? Jasno je šta je ona time htela da poruči. I preko tih društvenih mreža ona je tražila nove ljubavnike, te nove svoje švalere i u 2011. godini dopao joj se jedan momak iz Zemuna, koga ćemo mi zvati Marin Barić. Rođen je 1977. godine u Zemunu. Tamo je završio osnovnu i srednju školu. Bio je momak, igrao je fudbal za jedan tu lokalni fudbalski klub, bavio se sportom, mislio je da je onako baš pravi baja, jurio je devojke, počeo je i on da koristi te društvene mreže i naleteo je na jednu lepu koku, kako je on to voleo da kaže, iz Vukovara. I gospođica iz Vukovara, koja u početku nije ni rekla da je udata i da ima 2 dece, je njemu i zakazala sastanak. U fazonu, ono, dođi preko Dunava, dođi za Vukovar, da te provedemo vamo po ovim našim čardama i na kraju krajeva da osjetiš kakva je vukovarska riba. To je najbolje na svetu i kad je budeš probao, nećeš više imati želju da probaš ni jednu drugu. E sada, Marin nije ni bio svestan da mu je vešta pecaroškinja iz Vukovara zabacila mamac gde je on zagrizao kao som. Upecao se na prvu i to bukvalno ono kao na bućku i glavom, bez obzira kad je bio prvom prilikom slobodan i kada je došao do neke love, zapalio je odmah u pravcu Šida, Belog Manastira i Vukovara. I došao je tamo u Vukovar, sačekala ga je prelepa Jelena, bar je njemu delovala prelepa, meni ne može da izgleda, bez obzira što je vrlo pristojnog izgleda, meni po prvi put sada jedna žena u mojim emisijama ne izgleda uopšte lepo, a kamoli prelepo. Ona meni izgleda kao jedna plava veštica. Bukvalno neprivlačna. Osjeća se neka negativna energija koja izbija iz nje. Ali na kraju krajeva postoje muškarci koje privlači ta negativna energija. I som se upecao, otišao je tamo, prošao je sa njom zaista te čarde, gdje su oni bili, da li i do nekih motela, hotela, pretpostavljam da jesu. Počelo je druženje u maju mesecu 2011. Marinu se zaista dopala ta riba i kad ju je probao, zaboravio je sve druge ribe iz Zemuna i iz Beograda. Ma nije ni razmišljao o njima. Čak kada bi otišao sa drugarima tamo na onaj Dunavski kej i kada bi seli u one riblje restorane, on bi rekao, ma pustite vi ove priče kod ovog šarana, kod onog šarana, ne znate vi šta je prava riba. Ako hoćete pravu ribu, morate da pređete s one strane Dunava. E sada, ko zna koliko bi ova veza trajala. Bilo je to burno, dugo, toplo leto i za ovaj lepi par, mislim meni nije lep, ali svi su govorili kako su oni lepi, te god bi se pojavili. Marin je onako naočit momak, ona je lepuškasta, zgodna, ali zrači negativnom energijom. Najverovatnije da mu je ona u jednom momentu morala reći da je ona udata, da ima muža
jer možda ju je on i zaprosio kako bi je odveo za Zemun. On je stariji od nje 5 godina, normalno je da je rekao hoću da se venčamo, hoću da te oženim. I onda mu je ona u jednom momentu sigurno rekla, ma znaš šta, ima jedan mali problemčić, ja bi vrlo rado postala gospođa Barić, ali imam samo muža i 2 dece i nisam još uvek razvedena. Kako je to Marin doživeo, ja to ne znam, ali s obzirom da je zagrizao kao som i dalje je udica bila u njegovim čeljustima, nije mogao da je ispljune, niti da je proguta, on se držao čvrsto upecanim i ona je upravljala tim štapom kako je htela. I mic po mic, kao što sam rekao, to dugo toplo leto, bilo je bogami toplo i za njenog supruga Boru. On je morao da jednim krvavim radom na građevini zaradi hleb nasušni za sebe i za svoju porodicu. To znači i za tu ženu koja voli da se crta, da se šminka, da kupuje onako skuplju garderobu kako bi se dopala drugim muškarcima. Sve je to Bora trpeo do određenog trenutka, ali onda se u jednom trenutku zaista jako povukao u sebe i kada ga je pitao otac, sine Boro, da li mogu nekako da ti pomognem, on je to sa nekim dostojanstvom ćutao, a to je bila velika greška. Sinovi, slobodno kažite svojim očevima šta vas muči, jer na kraju krajeva oni su vaši očevi i imaju više iskustva od vas. I možda će vas nekim svojim savetom spasiti, jer su možda i oni kroz svoj život upravo prošli jedan takav način i period života i rešili taj svoj problem na pravi način i ostali i dalje u braku sa vašim majkama. Šta se dešava sada dalje? Bora ništa ne priča svome ocu, samo mu je rekao da on planira da u naredna 2 meseca ode iz stana gdje živi njegova supruga Jelena, i to ne sam, nego sa decom. Najverovatnije da je on možda primetio da Jelena u tom stanu u toku dana i dovodi svog momka Marina. Čovek je odlučio sigurno onako u svojoj podsvesti da je možda najbolje rešenje da se na neki način povuče i da se razvede od supruge. I trebao je to odmah i da uradi. Ne da tuče ženu, ne da pravi nikakve gluposti, nego dostojanstveno da spakuje one svoje mistrije i onaj alat što radi na građevini, da uzme svoju dečicu za ruke i da ih odvede u drugi stan. To je trebao da uradi Bora i da onda to sve prijavi Centru za socijalni rad, da podnese zahtev za razvod i da nađe neku normalnu ženu, jer ih tamo u Baranji ima mali milion. Međutim, Bora je najverovatnije čekao neku isplatu, jer se radilo već o oktobru mesecu, a uglavnom preduzimači isplaćuju jedan deo plate, pa ostaje to, sve se nekako odlaže i na kraju se isplati pred kraj godine. Sigurno je Bora čekao decembar mesec kako bi dobio novac na gomili i da ode u 3, da ne kažem šta. I to bi i uradio. Otišao bi u 3. ulicu. A da je rekao svom ocu, ja verujem da bi otac rekao, sine, dođi sa decom kod nas, ili ako nećeš kod mene i kod mame, ako te je sramota zbog nečega od nas, a nemaš potrebe da ti bude bilo kakva blam ili sramota, tata će tebi da da novac, ne da ti pozajmi, nego da ti da novac da ti počneš život od nule. I budi siguran da smo majka i ja spremni da deca budu kod nas, ako ih Centar za socijalni rad dodeli tebi, a ti budi u nekom stanu, nađi neku ženu sa detetom ili bez deteta i počni život sa njom. A kasnije ona će sama da prihvati i tvoju decu kada bude videla kako se ti brineš o njoj, kako si dobar čovek i ako ima dečicu kako se staraš o njenoj deci. I to bi se i desilo. Međutim, sve ovo što pričam, to sada priča Borin otac posle onoga što se nije desilo, a trebalo je. To je ona priča, da je ovo bilo umesto onoga,
A šta je to zapravo ono što nije bilo ovo što ja ispričah sada? Došao je 7. oktobar 2011. godine, bio je petak, bilo je jako lepo i toplo vreme, vikend i naravno u život i provod za vikend došao je i Marin iz Zemuna da obiđe svoju voljenu Jelenu. Došao je Marin iz Zemuna, lepo su se oni tog petka provodili i odlučili su da provod nastave u njenom stanu. Iako je Jelena znala da je njen suprug posle napornog rada došao s posla i da sigurno već sada i spava. I negde posle ponoći, znači već je sada 8. oktobar, noć je, Jelena i Marin ulaze sa već spremnim planom i sa idejom da se reše nepoželjnog čoveka u toj njihovoj začaranoj švalerskoj priči. A taj treći čovek je zapravo bio Bora. I šta oni rade? Jelena uzima flašu vinjaka, ona i Marin ispijaju po jednu duplu čašu, pričaju, šale se, ljube se, grle se i u jednom trenutku kažu došlo je pravo vreme. I ulaze u spavaću sobu bračnog para Kovačević. Tamo je u tom bračnom krevetu naravno spavao Bora. Umoran s posla, čovjek je ceo dan bio na građevini, radio je, spavao je. Okrenut na leđa, sanjao je neke snove, najverovatnije sanjao kraj godine, kako mu poslodavac isplaćuje za ostatak novca i kako on pakuje stvari i seli se sa dečicom iz ovog stana u bolji život. I dok je on ležao na leđima, onako prilično umoran, u jednom trenutku prilazi mu Jelena i gura mu jednu krpu u usta. A Marin skače sa jednim jastukom i stavlja, znači onaj jastuk, na Borino lice. Preko tog jastuka i Jelena pomaže rukama i njih dvoje počinju da guše nesrećnog Boru. Bora pokušava da udahne vazduh života, pošto je inače prirodno onako bio jak čovek, radi na građevini, mlad je, počeo je da se brani i počeo jednom rukom da podiže onaj jastuk. U tom trenutku Marin iz svoje torbice vadi nož skakavac i počinje Boru da ubada u predelu grudi i vrata. A šta radi Jelena? Ona trči do kuhinje, vraća se sa velikim kuhinskim nožem i šrafcigerom. I počinje i ona onako krvnički da ubada svog supruga, oca njihove zajedničke dece, koja su tako mala i maloletna spavala u susednoj sobi. Majka sa svojim švalerom ubija njihovog tatu, koji je bio prepošten čovek, vredan, radan i koji nije znao da mrzi i koji nije hteo da tuče svoju ženu zato što ga vara. On je samo hteo da se razvede i da ode od nje. Ona ga nije volela i ne znam zašto mu nije to dozvolila. Zašto ona nije uzela jednostavno svoj pasoš i da je prešla granicu i da je došla u Zemun kod svog momka, da je pobegla s njim za Srbiju. Nije mi jasno zašto to nije uradila. Nego u 2 sata ujutru 8.10.2011. godine ona i njen švaler Marin zadaju nesrećnom Bori preko 30 uboda. Međutim, kada su oni bili ubeđeni da su oni ubili Boru i kada su izašli iz spavaće sobe, zatvorili su vrata, kako bi oštetili ulazna vrata, jer su smislili savršeni zločin. Oni su onim krvavim šrafcigerom oštetili ulazna vrata kao da su ih obili lopovi i kao da su ušli razbojnici. Oštetili su bravu. A onda su popili još po jedan vinjak i Marin je rekao: Jelena, idem ja sada za Srbiju i tek kada budem bio u Zemunu, šaljem ti poruku da sam stigao, lep pozdrav iz Zemuna, ti onda tek to prijavi policiji, kako bi ja imao alibi, jer znam kafane koje rade po celu noć. I otići ću u jednu od takvih da popijem piće, kako bi posle
konobar to potvrdio policajcima, ako dođe do nekog saslušanja. Mada ne vidim kakve bi ja veze imao s ovim slučajem i zašto bi uopšte policija iz Hrvatske tražila moje saslušanje. I Jelena je rekla, dobro dušo, pošto smo se otarasili, Bore, ja ti želim srećan put, samo da znaš da takav ne možeš preći granicu, jedino ako ne misliš da te neki alas prebacuje čamcem preko Dunava. I on kaže, što? Pa kaže, pogledaj se čoveče, ti si sav krvav. I šta radi sada Marin? On ulazi ponovo u spavaću sobu, tamo gdje se Bora koprca na krevetu, vidi da ga nisu ubili. Međutim, mislio je ono, umire zadnji trzajevi. Skida kompletno svoju garderobu, stavlja je u jednu onu crnu kesu za đubre i uzima iz ormara Borinu garderobu, kako ne bi bio krvav. Zamislite, ljubavnica Jelena je na sve mislila. Kada je to uradio, sada sa čistom garderobom, sa onom kesom krvave garderobe koju je tamo bacio, polazi i kaže, to ću usput baciti s mosta u Dunav. I on kreće za Zemun i naravno Jelena ništa ne prijavljuje. U 6 časova i 30 minuta dobija poruku, ja pijem vinjak u omiljenom restoranu u Zemunu, pozdrav odatle. Jelena uzima telefon, poziva 112 i prijavljuje provalu u njenom stanu. Policija dolazi, radi uviđaj, pronalaze Boru ne u krevetu, nego jadan čovek. On je onako sav izboden i krvav ustao, seo u fotelju i tu je iskrvario i umro u fotelji. Naravno, kada su odradili kompletni uviđaj, vidjeli su da su vrata otvorena krvavim šrafcigerom. Kasnije su utvrdili da je ta krv zapravo Borina. I ustanovili su da je Bora prvo ubijen, pa da je onda izvršeno oštećenje na vratima. Što je i logično. I šta rade? Dežurni sudija daje naredbu da se Jelena Kovačević privede u policijsku upravu Vukovar. I to je i urađeno. U početku se branila ćutanjem, ali posle 2 sata ona je priznala izvršenje krivičnog dela. To je bilo tog istog dana, negde oko 12 časova ona je priznala izvršenje krivičnog dela i rekla je da je imala i saučesnika i da je to njen ljubavnik koji je iz Srbije i koji se zapravo zove Marin. Rekla je da su dugo u vezi, da ga ima i na Facebooku i svašta nešto. Policija je odmah videla o kome se radi. Skapirali su da je to dogovor dvoje ljubavnika, da ona prijavi posle 4,5 sata ovo krivično delo. Taman je toliko bilo dovoljno da saučesnik i ubica ima sigurni alibi, bar je on tako mislio. I sve su, znači, policajci skockali odmah 1/1, obavestili su Borinog oca i majku, prvo da im je obijen stan i da im je u tom obijanju stana od strane razbojnika nastradao sin, a kasnije u 12 časova javili su da su otkrili i ubicu i to je bio novi šok za Borine roditelje kada su saznali da je ubica njihova snaja Jelena Kovačević, majka njihovih unuka. Prosto nisu mogli da veruju. Naravno, policija je odmah poslala depešu MUP-u Republike Srbije da privede na informativni razgovor Marina Barića, što su oni uradili i to su ga našli u onoj istoj kafani koja je trebala da mu bude alibi. Priveli su ga odatle već pripitog. On je odmah u autu priznao izvršenje krivičnog dela. Rekao je gdje je i bacio onu kesu pre graničnog prelaza, misleći da ju je bacio dovoljno daleko i da je pala u Dunav. Tamo gdje je rekao da ju je bacio, tamo su je i pronašli u jednom žbunju hrvatski policajci. Znači imali su sada i materijalni dokaz, imali su priznanje, imali su saradnju sa srpskom policijom. Određen je pritvor
Marinu Bariću, kao i Jeleni Kovačević. Podignuta je optužnica i protiv jednog i protiv drugog na zahtev, znači, suda iz Hrvatske za teško ubistvo. Za taj član po kome su oni optuženi, zaprećena kazna zatvora je 40 godina, a minimalna 10. Suđenje Jeleni Kovačević je teklo u Hrvatskoj, kako to već ide u redovnom postupku, a što se tiče Marina Barića, njemu je suđenje za to krivično delo koje je urađeno u Hrvatskoj suđeno u Srbiji, u Beogradu, na višem sudu. I posle 2 godine suđenja, Jelena Kovačević je u Hrvatskoj osuđena na 30 godina zatvora, a Marin Barić je osuđen na 25 godina zatvora. Međutim, da bi se ta kazna u Srbiji potvrdila, mora to da potvrdi, znači, i srpski sud. I srpski sud je Marinu Bariću u tom procesu suđenja smanjio kaznu na 20 godina zatvora. I dok je Jelena Kovačević posle presude i osude na 30 godina zatvora upućena na izdržavanje zatvorske kazne, Marin Barić je sve vreme suđenja provodio kod kuće. I suđenje u ovom postupku, što je za mene jako šokantno, za ovog čoveka je trajalo od 2011. godine do 2020. godine. 9 godina je ovaj čovek sa slobode čekao presudu. U međuvremenu on se i oženio, dobio je i decu. Posle je na sudu tražio kao olakšavajuću okolnost to što je otac maloletnog deteta, svašta nešto, mislim, ne mogu da verujem da čoveku kome je zaprećena kazna do 40 godina za delo koje je uradio, čeka se sudska presuda dok je on na slobodi. Dok se ja sada iščuđavam, setio sam se bar 5 takvih slučajeva. I ja ne znam, od 2010. pa na vamo, zaista nešto se čudno dešava u našem pravosuđu. Ja ne znam da li su zatvori stvarno pretrpani, ali ne mogu da shvatim da neko ko bude osuđen na 10 ili na 40 godina zatvora, čeka poziv na izdržavanje kazne kod kuće. I dok on čeka, teče mu i zatvorski rok. Tako da Marin Barić, dok je 9 godina bio u kućnom pritvoru, bez obzira što se oženio, što je dobio i dete, on je i odležao 9 godina od onih 20 na koliko je osuđen. Marin Barić je konačno od strane srpskih vlasti sproveden na izdržavanje zatvorske kazne u jednom strogom zatvoru i on tamo tu kaznu izdržava i po onome kako stoji, znači, u papirologiji, on bi trebao da bude slobodni građanin 2031. godine. 9 godina čovek odležao, mislim, kod kuće, stvarno neuobičajeno, ali evo moram da kažem da u ovoj čudnoj priči svakakvih čuda ima, pa i ovakvih. Ono što moram opet da kažem, ja sam uvek na strani žena, ali u ovom slučaju apsolutno sam protiv postupka ove jadne žene, kad kažem jadne, jer ne znam kako da je drugačije nazovem. Jer vaspitanje mi ne dozvoljava da upotrebim neku drugu reč. Jelena Kovačević izdržava kaznu i koliko znam, ona je tamo u nekom odeljenju koje se bavi šivenjem nekih košulja i tako tih nekih gluposti koji su predviđeni za resocijalizaciju. Nije se nešto dobro snašla sa svojim cimerkama. Jedna poznata zatvorenica iz hrvatskih zatvora je dospela bila na naslovne strane hrvatske štampe upravo zato što je pretukla Jelenu Kovačević. Jer kao što muškarci ne vole zatvorenike, cimere koji ubijaju svoje žene, tako žene kriminalci ne vole svoje cimerke koje ubijaju svoje muževe. Bar ne na ovakav monstruozni način. Jer da je taj muž vršio nasilje nad ovom ženom godinama, pa da je ona to uradila, ta žena
bandit koja ju je pretukla, sigurno bi imala drugačiji pristup prema svojoj cimerki, ali ona nije mogla da opravda postupak Jelene Kovačević i pretukla ju je baš onako da je ona završila u zatvorskoj bolnici. I onda je rekla da ona već godinama trpi fizičko i psihičko maltretiranje od ove zatvorenice i da traži neki olakšavajući i bolji paviljon kako bi izbegla opasne zatvorenice. Sada, da li su pravosudni organi Hrvatske izašli u susret na ove molbe Jelene Kovačević, prosto ne verujem. Mislim da je ona i dalje u istom zatvoru, možda i sa istom cimerkom, i da budem iskren, prvi put pričam priču o nekoj ženi da ne osjećam nikakvo sažaljenje nad njenom sudbinom. Ovde je onaj koga treba žaliti zapravo Borislav Kovačević. Žao mi je ovog čoveka jer je bio dobar, vredan, mlad i nije zaslužio ovakvu smrt. Zapravo, ovakvu smrt ne zaslužuje niko. Ponajmanje ne onaj ko je hranitelj porodice i ne zaslužuje da umre od ruke onoga koga je hranio. A on je ovu ženu hranio, izdržavao, davao joj je novac da se oblači, da se modira i da koristi svoje slobodno vreme kako bi se dopisivala sa svojim švalerima preko društvenih mreža. Sram je bilo. I ne samo nju, nego sve slične žene koje se ovako ponašaju i koje maštaju o smrti svoga muža. I zato za sve one slobodne muškarce koji pronađu tako neke lepotice iz svojih snova preko društvenih mreža, a koje ih nagovaraju da se zajedno, i to najviše uz pomoć ruke njegove, oslobode onog trećeg suvišnog partnera, dajem sljedeći savjet. Nemojte to da radite, ne ulazite u takve veze, stavite se na mesto čoveka koga treba da ubijete po nagovoru svoje ljubavnice. I zapitajte se, ako je ona sposobna da traži od vas da ubijete oca njene dece, šta onda vas očekuje kad joj dosadite? I kada bude u jednom trenutku rekla neću više da žvakam ni ovo meso, šta će se desiti sa vama? Otkinuće vam glavu kao bogomoljka kad se najmanje nadate. Međutim, za razliku od nas ljudi, bogomoljke to rade iz drugog razloga. One biraju najsposobnijeg i najjačeg partnera i ubijaju ga da ne bi oplodio drugu ženku i da ta ženka ne rodi konkurenciju sa zdravom genetikom njenim potomcima. To je znači priroda tako uradila. Ali to je insekt, a mi smo ljudi. I ovo je prva epizoda u kojoj ću reći, umjesto stop nasilju nad ženama, stop nasilju nad muškarcima. A do sljedeće čudne priče ja vas pozdravljam, dragi moji prijatelji.